Ivan Miljković iz Smedereva nam dolazi. Ima 24 godine, bar prema ovim podacima koje ja ovde imam. I znam da Ivan ima i sestru. Da. I ima i devojku. I njih dve su rešili da mu pomognu. Zabranjena ljubav, Saša Matić. Prva pesma s kojom se predstavlja momak iz Smedereva. Zabranjena ljubav, kazna najgora. Kada voliš nekog ko već drugom pripada. Zabranjene usne, ljubiš najluđe. Što se ne sme, od uvek je bilo najslađe. Samo jedna noć je bila dovoljna da zauvek ostane mi želja jedina. Stani, zoro, zastani, preklinjem te ja, jer ti mi snove uvek opteraš, a ona moj je san. Stani, zoro, zastani, idi drugima, jer ja u moje snove verujem. Da pitamo sestru, koliko se tvoj brat bavi ovim? Ma jedno sigurno 6 godina. Rešio je da uđe u te vode? Rešio je da uđe. Peva gde? Radi. Već nastupa? Nastupa, radi svirke, ali generalno radi u tome. Neki se sreće. Stani, zoro, zastani, preklinjem te ja, jer ti mi snove uvek opteraš, a ona moj je san. Stani, zoro, idi drugima, jer ja u moje snove verujem. Pusti da je jednom do sanja. Hvala Ivane, iz Smedereva, ne tako daleko, odlazimo do Beograda. U timu Marije Šerifović je Stefan Krstić, ima 31 godinu i peva pesmu grupe Parni Valjak. Sve još miriše na nju. Prva pesma. Ne pitaj me noćas ništa, pusti me da šutim, ja noćas treba mir. Stare rane opet teku, moje bitke dalje teku, dušo, ti nemaš ništa s tim. Za tvoje kizvora moja se duša napila, željna tvojih dodira. I sada mamurna pita gdje je utjeha, gdje je mladost nestala. Idu dani, ja ih pratim, ponekad do tebe svratim, dušo, tražim zaborav. Molim sate da se vrate, tragovima njenim hodam tiho, kao da je tu. Sve još miriše na nju. I da, jutro što će doći, nakon nove noći, noći bez sna. I 200 godina, taj broj u samoći, od kako je otišla. U mojim venama još je njenog otrova, još je to za prejaka. A tebe ljubim da ne poludim. Da zaboravim nju. Hvala, hvala. Idemo ponovo, Ivan Miljković. Ivan Miljković i Dukat Darko Radovanović, to je brža pesma. Kao što rekao u prvoj pesmi, Ivanova sestra, Ivanova devojka, je li tako? Hej, kako ti je sad u novim gradovima? Da li zovu leta i zime moje ime?
sve po starom baš. Poručim nekuma, znaš. Ej, pa mi odluda pogled u daljine. Čuvam ja dok tu ne drima i želju jedina da osvaneš u zoru dunjo na mom prozoru. Mali, ima i napad, ima i sve, samo treba ga usmeriti. Hvala Ivane, hvala Ivane. Da, Ivan Miković, nekada veliko ime odbojci iz Niša, a sada mladi Ivan Miković Medreva. E sad ponovo Stefan Krstić peva duetsku pesmu Tanije Cetinskog i Toša Zapreskog, Lagala nas mala, druga pesma. Da vidimo kako je on to pripremio. Za one koji nisu primetili, on je u timu kod Marije Šerifović. Hej, ko si sa ti? Otku sobom moja djevojka. Hej, a koji si ti? I otkud ona tebe zna? Vidim, sprema se lom, slomit ću te ako si s njom. Nećeš gledajte film kad ti upis promijenim. Lagala nas mala, prešla ko budale, igrala je igru, za njom nema šale. Još i danas laže da sam bio prvi. Igrala je igru, to ju je u krvi. Lagala nas mala, prešla ko budale, igrala je igru, za njom nema šale. Još i danas laže da sam bio prvi. Igrala je igru, to ju je u krvi. Lagala nas mala, prešla ko budale, igrala je igru, za njom nema šale. Još i danas laže da sam bio prvi. Igrala je igru, to ju je u krvi. Lagala nas mala, prešla ko budale, igrala je igru, za njom nema šale. Još i danas laže da sam bio prvi. Igrala je igru, to ju je u krvi. Evo jedan sjajan par, odličan početak, čini mi se nekako i odlične pesme za sam start. Hajde da počnemo od izazivača, da te čujemo, predstavi nam se. Dobrodošao još jednom. Dobroveče svima, moje poštovanje. Ja sam Ivan Miljković, dolazim iz Smedereva i imam 24 godine. Hvala, lepo Ivane. Stefana Krstića znamo iz Beograda. Dobar dan svima. Zdravo, lepo se osjećaš? Lepo. Dobro. A sad malo pred glasanje onako, ali dobro si bio na stage, ali vidjet ćemo šta će sad biti. Hvala. Vojo, gde si Vojo? Jesi evo tu? Me, evo me ja, ja u mojej garsonjeri ovde sa dve divne devojke, Ivanova sestra. Milica, drago mi je. Poštovanje i devojka. Shannon. Kako, odakle si ti? Iz Hrvatske. Iz Hrvatske si došla. Jesi gledaš Zvezde Granda u Hrvatskoj? Dosta. Iz kog mesta? Iz kog mesta, odakle? Iz Nove Gradiške. A iz Nove Gradiške. Da. Dobro, super. Dobro, idemo na glasanje i glasamo 3, 4, 7. Iša.
Pa Ivan je dobio, tako da izazivača čestitam, jer je Ivan Miljković u ovom duelu uspeo da bude bolji od Stefana, tako je žiri rekao, evo vidiš 5-2 za tebe i sledeći put kada budeš pevao, prvo bit ćeš u Marijinom timu, to je prva stvar, a druga stvar bit ćeš na ovoj ovde poziciji, jel to u redu? To je perfektno. To je perfektno, slažem se, bravo, čestitam još jednom. Dobro. Hvala lepo. Evo, Stefan je dva kruga prošao, a u trećem, eto, naišao na momka koji ga sad šalje u baraž. I ja sad da čujem šta kaže Mili, izvoli. Meni su oni bili ujednačeni. Ja sam dao kandidatu broj 1 zato što je pokazao jednu stabilnost. Prvi put izlazi i glasovno si bio onako nekako prezentan. Ali, Stefane, i ti si je pokazao. Znači, navikli smo već na tebe, ali ceo taj tvoj performans i energija nekako, oni su meni jako, jako izbalansirani. Ja bih volio da ih vidimo bojicu dalje, ali eto, Ivana sam podržao radi toga što nema toliko iskustva. Dobro. Hvala. Ana? Pa ja sam glasala za Stefana, pa nekako nam je tu, naš je, ne znam kako da... Mada moram da kažem za momka broj 1 Miljkovića da je bio onako prilično na visini zadatka. Čulo se to, ta nekontrola glasa, malo je bilo nesigurno kad je tonalitet u pitanju, ali možda si ti dobro osveženje za Mariju, ne znam. Ja glasah po starom, ne znam, vidjet ćemo sad šta će se desiti. Dobro, Svetlana? Pa što se mene tiče, Stefan je bio intonativno stabilniji, ali mi je Ivan bio odličan. Iako je tu bilo nekih nestabilnosti, to zanemarujem. Imaš napad u pevanju, imaš glasčinu. Glasala sam za tebe zato što si svež. Izašao si hrabro na binu. Ja ne znam kako si se ti osjećao, ali si ostavio takav utisak. Da imaš samopouzdanje i lepo si otpeva. Dobro, da čujem šta kaže Viki, izvoli. Miljkoviću. Zdravo. Pa ti si mi večeras bio bolji, bio si prodorni, bio si prisutni. Iako Stefan je meni vrlo simpatičan, ali stalno si, Stefane, u tom jednom istom. Znači, stalno se krećeš u tim okvirima, taj sličan stil koji ti pevaš, znači sve je to tu negde... jedan stepenik gore ili jedan stepenik dole. Čak nisi imao ni velike padove. Ali moraš da, godinama si tu, moraš da malo izuđeš iz toga, moraš da ideš korak više, moraš da digneš lestvicu i da prudiš. Da pružiš nešto novo. Dobro, Boske, ne zvoli. Pa čekaj, nisam došla do jedinice. Zato što je dvojka meni bila standardna i navikao sam te tako. Vrlo lijepo ti to izvodiš. Mada bi se složio da možda nešto i novo ponudiš ako prođeš, a prvi kandidat je bio za početnika, bio odličan, sem nekih stvari koje ja ne znam kako ćeš dalje. Možda su ovo samo te dvije pjesme koje su dobre. Vidit ćemo te dalje, Marija je tu, pa eto. Hvala lijepo. Dobro, Sneška? Uglavnom su sve kazali, nekakva svežina je kandidat broj 1. Kandidat broj 2 je standardan, ništa nam novo ne daje i na tu temu mi je večeras bio interesantniji kandidat broj 1 i zato sam mu dala glas. Dobro, Đole. Kandidat broj 1 i 2 u prvoj pesmi intonativnih promašaja je bilo, rekao bih, podjednako. Ti si naročito u prvoj pesmi bio visok. Tako da imam utisak da možeš intonativno još gore da kačiš, što me raduje. Pesma broj 2, bili ste intonativno mnogo stabilniji s tom razlikom što dajem tebi prednost iz prostog razloga jer ti je glas užasno jak. Molim te, izađi iz tih koreografija srednjoškolskih i daj malo više života u svemu tome što radiš, krajnje je vreme. Kandidat broj 2. Dobro, pre nešto, da Mari reč, imaš nešto da kažeš kandidat broj 2? Pa, rekao bi ovo što smo se dotakli toga, da bi trebalo nešto novo da ponudim, s obzirom da je koncept ove sezone ovakav, ja sam imao neku želju i mislio sam da je pametnije da neke bolje pesme koje izvodim čuvam za kasniji deo takmičenja iz razloga što nisam želao odmah da ispucam nešto što smatram da je mnogo prezentno i onda bih posle došao u problem, išao bih na dole sa izborom pesama i hteo sam polako da idem postepeno ka gore. Možda to bilo pogrešno, ali eto, iz tog razloga sam samo
čuvao neke druge pesme za dalje tog takmičenja. Čekate baraž, zgazi, ne brini ti, samo zgazi. Miljković, imaš nešto da dodaš? Pa ne bih ništa dodao, u suštini slažem se sa žirijem. Prva pesma jeste bila intonativno lošija. I druga. Tako da sve u redu. Osjetio sam i ja, čuo sam i ja da sam u prvoj bio malo vamo tamo. Jer radiš inače, pevaš? Tako je. Baviš se ovim poslom? Da, da. Dobro. Maro, izvoli. Dobroveče, kandidat broj 1. Kako se zove? Miljković, Ivan, prezime. Miljković, Ivan. Da. Dobrodošao, Ivane. Bolje vas pevao našao. Pevao si zanimljivo. Pevao si sveže. Imaš neku boju glasa koja je čista. I onako veruje ti se i sve je razgovetno i sve je tehnički tačno. Sad ćemo da vidimo gde je duša tu. Kandidat broj 2. Dobar si bio, Stefane. Dobar si bio, sad da kažem da mi je žao ili možda i jeste, ne znam, ali ono što, ako imam pravo da kažem, rekla bih Saši da bi mi bilo malo sumanuto da se ovde takmičenje za tebe završi, tako da ti želim svu sreću u baražu. Kandidat broj 1, dobrodošao. Da. Hvala. Lepo, hvala na iskrenosti, pošteno, i hvala i vama na iskrenosti. Evo, drago nam je da možemo malo da čujemo i vas, Ivane, i te kako si ih zaintrigirao svojom pojavom. Drago mi je ako je tako, da. Hajde, onda da nastaviš, da stalno budeš inovativan. Naravno. I da održiš taj nivo. Stefane, baraž je tvoj, nemoj uopšte da se brineš. Ja mislim da će to sve biti u najboljem redu. Još jednom aplauz za ovaj tekako dva vredna kandidata ovog takmičenja.